I ćao svima, evo mog novog klipa. U današnjem klipu želim da vam predstavim, tj. Da vam pokažem moj novi akvarijum. Znači, ovaj akvarijum je od 80 litra. Da kažemo, dobio sam ga na poklon. Ovdje ima nešto malo podloge, znači ovdje, to je šta je plan da radim s ovim akvarijuma, jeste da kupimo ovako, znači, vjerojatno ovaj sitan, ali ovaj sitan. A ovdje sam ga već malo oprao, znači. Sada treba da se, još malo da se dopuni, da se stavi podloga. Nevjerojatno ću da sam evo ovako sitan. Ovako. Ali, a ovaj krupno ću da stavim da bude na dubini, a gore ću da stavim puno onog belog. Znači, takav sitan, kao što je ovaj zelen. Znači, kao što je ovaj zelen, tako. Ali, znači, samo da bude beo. I da kažemo jednu kućicu ono na sredini da bude. Jednu malu nanu. A evo da ono dve. I još neku biljkicu. Da stavim jer ću tu da držim ove, kako se zove, japankice. Znači u taj akvarijum to će da mi bude ono akvarijum da ću držim, znači tamo u onom 200 litra držim njih koliko 5 komada, tamo treba kupim još jednu. Ali sad to ne je bitno, znači ovdje ću znači da da kažemo držim više njih, kupit ću manje, držat ću više njih, znači ono će da mi bude, da kažemo, hladnovodni akvarijum. Da, evo mi ovdje ovaj akvarijum, mali da sam se trenutno kupike. Ovo isto sam ono snimao isto. Znači sutra ubacujem ribice u taj. I imam još jedan akvarij, njega ću da snimim, znači kad skroz ga lepo ono operem i postavim, taj će, u toga će da budu, znači u njega će da budu ove platike. I još jedan gdje ću da držim puževe, znači razne vrste puževa, znači kad nabavim novu vrstu puževa, ono snimim u njoj i ubacujem to. E. I da kažemo, to je znači bilo to, znači, znači ovaj akvarijum će da mi bude za zlatne ribice, znači kad snimam ovaj klip kao neki, da kažemo, prvi deo kao što snimam za onaj akvarijum, pa posle drugi kad stavim podlogu i tu kućicu, taj će vjerojatno i da ga napunim ili ću posle da snimam posebno kad ga napunim i stavim opremu, vidjet ću, znači ili ću to da snimam znači sve u jednom klipu, to jest to će da bude, da kažemo, drugi deo, znači kada budem stavljao podlogu, kućicu i vratno ću odmah i opremu da stavim, da to sve bude, da kažem, u jednom dijelu, da ne pravim sad treći deo kao što pravim ovom oko posebno kada se napuni voda, već da bude napunjen onako, posle samo stavim podlogu, stavim kućicu, stavim opremu i dopunim još malo akvarijum da, i da vam to sve snimim, a ne da ono kao što sam radio na ovom klipu. Da, džabe ne snimam klip, mislim već vidjelo se nume kako će izgleda, ali čisto ono da vidite kako izgleda kad je puna korijen. Vod. I to je bilo to, znači što se tiče ovog videa, ako vam se svidio video, lajkujte, šerujte i pretplatite se na moj kanal. Ćao svima.